Reality učesnica Slađa Lazić danas je proglašena novim vođom, a njen prvi zadatak bio je da svojim cimerima podeli budžete za nedeljne troškove. Tokom cele podele bilo je jako tenzično i izbilo je nekoliko svađa, a veliku pažnju privukao je sukob Anite Stanojlović i Anđela Rankovića sa Miljanom Kulić. Anita se tokom rasprave obratila fanovima i zamolila ih da nađu snimak kad Miljana krade njenu šminku i briše se o Anđelov bade mantil, što je zgrozilo sve takmičare elite koji su pomno pratili ovaj brutalan sukob. Da se obrati mojoj armiji fanova da skine klip u 10 do 4 kada Miljana Kulić krade moju šminku i briše se o Anđelov bade mantil, rekla je Anita. Što se šminke tiče, bila je kod kreveta Marka Đedovića, tražila sam kafu, nisam mogla da je nađem, sve sam živo pretresla, da bi Anita Stanojlović ustala iz kreveta i rekla da ja to kradem njenu šminku. Rekla sam da me ne interesuje, već da me je Đedović poslao po kafu, rekla je Miljana. Nikada nismo upirali prstom ni u koga dok nismo bili sigurni, što se tiče dotične i dotičnog, da li su te uvredili, nikada nismo, rekao je Anđelo. Kako sam te uvredila, pitala je Miljana. Ja, znamo se ti i ja, peckanje dan i noć, od jutra do mraka, mi sve znamo, malo smo inteligentni nego što ste mislili, rekao je Ranković. Inače, njih troje su bili u dobrim odnosima, ali se situacija preko noći okrenula i počeli su da se svađaju.